mislim da se Lucenas... Mislim da je zilo lijepo, ovo se desi. Onda je da su oni 25 desna. I po 5 učenika iz svakog odjelenja. Da, 10 iz trećeg, 6 iz četvrtog. Tako. Ne, vi ste mnogo mladi, ili ste mladi, mnogo ste mladi onda vas... Da, da, da. Pa dobro sad, to je relativno. Prvo polugođe si došao. Ne, ne, ne. Ja celo prvo polugođe nisi imala služenje. Dajde! Možemo se pa malo sve prijatelji. Dobro. Čekaj, sediš, dajde. 97. kad smo završili školu ovdje, inače EF, ili smo završili za Konogore. Pa smo non stop imali te neke, što profesor kaže, nesuglasice sa kuvarima, svukli ovo i ušli u kuhinju. Nešto. Pa dešava se i obratno, mislim. Dešava se. Pa što se tiče kulinarstva, mi akcenat, znači, više poklanjam pažnje, ja na različite recepte treba po tom receptu, znači da pripremiš to neko jelo po nekim pravilima i normama kako se radi u kuhinju, znači pečeno, i to su te neka pravila, znači koje deca treba da nauči normalno sve one termine koji predstavljaju stručne izraze u kuhinji. Da ih ne pominjamo sad i nekako. Mi smo poneli neke stvari da im pokažemo, ali više bi ono praktično, pa da oni osjeti da rade sa namirnicama, ono što mi radimo, da li tu sous vide kuvanje ili kako god, umjesto ovako da pričamo.